Dobro večer svima, evo nas s jednim posebnim povodom, na veoma posebnom mestu i još posebnijem društvu. Muzeji za 10, manifestacija koja ističe današnjim danom, mi ćemo je svečano zatvoriti jednom pričom o našim domaćim muzejima, o našem domaćem blagu, koje ne mora biti nužno samo nacionalno blago, već blago koje baštine naše muzeji, a koje bismo mi možda voljeli da predstavimo malo publici na neki nesvakidašnji način, a u tome će nam pomoći profesor dr. Oliver Tomić, istoričar umetnosti, koga već generacije studenata na isti način obeležavaju, označavaju ili prozivaju kao svog voljenog i omiljenog profesora koji je bravuroznim znanjem pobudio interesovanje za istoriju, ljubav prema muzejima i vrlo neskromno prema zapravo našoj kulturnoj baštini i kulturi naše zemlje. A sa nama je ovde i Smiljana Popov, jer ovo je online divan Beograda za početnike, koja nas takođe uči jednoj posebnoj disciplini, a to je da volimo svoj grad, a taj grad je Beograd. Mi se danas nalazimo u Beogradu, ali u Grockoj, na jednom posebnom mestu, a kao rekao sam već da je posebno mesto, a sad ćemo čuti i zašto. Rančićeva kuća, koja je deo naše kulturne baštine, koja potiče s kraja 18. veka, koja je jedan topli, varaški, porodični dom, i u kome stanuje Centar za kulturu Grocka i koji ugostio mnoge generacije porodice Rančić, ali i ovim novim generacijama vrlo jasno, vrlo sočno pokazuje kako se nekada živelo, ali nas uči kako mi možda i u budućnosti nekoj treba da živimo. Jer vremenska linija ne postoji, a to će nam pokazati i Smiljana Popov sa svojim gostom, profesorom Tomićem. Izvolite. Ja želim da ti čestitam, Zorice, tebi i tvojoj instituciji, s obzirom na danas, da ste dobili jedno vredno priznanje u okviru Muzeja za 10, jedna institucija koja stvarno doprinosi muzejskoj promociji Srbije na jedan lep način. Čestitam, bravo. Hvala. Pridružujem se ja čestitkama i ponosan sam. Hvala veliko. Uživajmo. Hvala. To kad jedan profesor, ne znam da li je to Zorica rekla, jeste, da li ste shvatili, ali ovde su profesor i bivši student, odnosno studentkinje. I kad profesor kaže da je ponosan na svog studenta, uradili ste baš pravu stvar. Pa, to je nešto najlepše što može da se desi. I ja imam tu sreću da, upravo vezano i za muzeje i galerije, ne samo Beograda, nego i Srbije, vidim da nisam, da kažemo, promašio ono čime sam se bavio. Znate što mene zanima? Ništa. Mene zanima kad vi, užasno mi je važno da objasnimo i nekim možda nas gledaju i porodice večeras i vašim studentima šta priča. Zbog čega je važno, na primjer, eto da odlazimo u naše muzeje? Znam da kad odemo u beli svet da mi trčimo da vidimo egipatske piramide i taj divni kairski, ovaj nacionalni muzej i Luvr. Prema našima nismo baš tako fair i verni, da kažem. A šta biste vi rekli kao neko ko je posvetio svoj profesionalni život i karijeru istoriji umetnosti i proučavanju lepote? Što je važno, na primjer, da posećujemo muzeje? Pa, vi ste sada dali odgovor glavni na to pitanje, a to je lepota. Jer mi živimo u vreme u kome je taj pojam potpuno diskreditovan, na izvesen način reći da je nešto lepo i ružno, malte ne da je uvredljivo. A u suštini, ništa u tim muzejima ne bismo ni imali da ljudi nisu nastojali da stvore lepotu. Pa sad, koliko god ta lepota odgovarala određenom periodu i ponekad izgledala skromno, ako pogledamo, recimo, preistorijsku keramiku. Ljudi, pored toga, prolaze, bez obzira da li se radi o zbirci u Narodnom muzeju, u Beogradu ili nekoj drugoj, ljudi, pored toga, prolaze onako na brzinu, sem da se zadrže pred, ne znam, dubljinskim kolicima, pošto su za njih čuli. Međutim, treba imati na umu da je svako od tih dela bio unikat. Već generacijama ljudi žive u ovom, pod navodnicima, zapadnom svetu, ili globalnom, okruženi serijskom industrijskom proizvodnjom. A to su sve bili unikati. Znači, svaki od tih komada je pravljen sa ljubavlju da bude i funkcionalan, ali i lep. I kako god nekada taj ukras bio skroman,
jednostavnih nekoliko geometrijskih šara, sama činjenica da je neko to ukrašavao da bude lepo, ugrađena je u, ajde da ne kažem, energiju tog predmeta, ali mi, nije nam potrebna čak ni svest o tome. Niti neko znanje. Ne. Gledati taj predmet, koji je napravljen sa takvom namerom, je već lekovito. I zato je, u stvari, za čoveka u savremeno doba veoma važno da se takvom lepotom suočava, bez obzira da li se radi o egiptološkoj zbirci nekog velikog svetskog muzeja, ili se radi o nekom lokalnom, nekoj etnozbirci, lokalnoj u Srbiji ili u Beogradu, bilo koje muzeje. Znači, sve to je lepo. S druge strane, ima još jedan razlog u čega je bitno, a to je uživo. Znači, ovaj svet se sticajem određenih okolnosti polako pretvara u jednu vrstu virtuelne projekcije i čovek sve više sadržaja prima elektronskim putem. Zapravo, gledajući u ekran, a eto, neki pametni, ali ljudi se nadaju da će jednog dana da ugrade čip u mozak, pa će čovjek moći da se direktno priključi na internet, da isključi se u odnosu na spoljni svet i da prima na taj način informacije. Ali subjekat i objekat, svi ti predmeti su stvoreni kao objekti. Oni su bili objekti, čovek je bio subjekat koji ih je stvorio. Posmatrač je na izvesan način dolazi, odnosno posetilac muzeja, u priliku da se nađe kao ne potrošač, nego opet u poziciji aktivnog subjekta u odnosu na taj objekat. Uživo. Zato što mu kako? Šta, dajemo značenje? Ali isto tako možemo da mu dajemo značenje ako vidimo virtualnu turu. Nije stvar u značenju, stvar je u neposrednom kontaktu. To vam je isto kao i što vi možete s nekim da razgovarate preko Skype. Ali je mnogo lepše da ga vidite uživo. Znači, Skype je zgodan što mogu da razgovaram sa svojom prijateljicom s Novog Zelanda. Ili što mogu da gledam izložbu u ovakvim nekim vanrednim okolnostima u kojima je pola sveta zatvoreno, ali da nije zatvoreno. Kad bih ja mogao da sebi priuštim da odem u neki muzej, ne znam, u Sjedinjenim Američkim Državama, neki lokalni muzej u sred Montane, da posmatram, ne znam, kosti dinosaurusa koje me zanimaju i neku posebnu prezentaciju. Tako da je to vrlo praktično. Yes. Ali za nas u Srbiji, vi kažete, vi ste postavili pitanje, da, zašto je za nas bitno i zašto mi nemamo taj odnos? Nije da ga nemamo. Ono što sam ja, recimo, na zapadu primetio, što kod nas dugo vremena izostajalo, ne radim u muzeju već dugo, ja sam samo nekoliko godina bio kustos u Narodnom muzeju u Beogradu, to je da vode decu, da su vodili decu u muzeju, organizujemo radionice. Znači, imate salu... Na zapadu? Pa da, u kojoj imate, recimo, ne znam, u Beču, Albertini, i tu su sad crteži Rubensa i Rembrandta, a dečice sede na podu i žvrljaju, onako pokušavaju da naprave kao kako oni to vide. Ali su oni u tom okruženju, znači, neposredno pored konkretnih predmeta. Ne sede kod kuće pa gledaju na ekranu to i onda pokušavaju da interpretiraju, kopiraju ili već šta im je zadala njihova učiteljica. Znači, oni su imali tu, da kažemo, kulturu da se jednom, ne znam koliko, ode u muzej. Međutim, primetio sam da i ovde kod nas se to počinje, odnosno da su muzeji počeli da razvijaju tu pedagošku stranu. I čim vi imate to, kao u Etnografskom muzeju, recimo, ili u Narodnom muzeju u Beogradu, kad imate tu stranu koja je organizaciju, kad možete da primite tu decu, kad imate ko da ih animira i tako dalje, odmah se pojavi interesovanje da se to i radi. Ali, znači, generalno mislim da su te dve stvari glavne. Susret sa lepotom, čak i kada je najobičniji predmet primenjene umetnosti, takozvane, i živi susret sa predmetom, a ne informacija o njemu putem elektronskih medija. Da, kao neka enciklopedijska informacija da ste vi to čekirali, da ste videli i da je to to. Jel to onda vi ste prosto kao profesor možete najbolje na izvor da nas odvedete. Kada su nastali prvi muzeji na svetu? Ako ćemo tako... Vrlo je sad teško odrediti pojam muzeja. Mislim, prvo, ako kažemo muzejon, to je bio hram muza. Posvećen ovim devet devojaka koje su bile zaštitnice svih nauka i umetnosti. I takav jedan muzej, pod navodnicima, nalazio se u Aleksandriji. Tu je bio najveći, najvažniji, uz Aleksandrijsku biblioteku, hram Serapisa, i bio je centar nauke, kulture i umetnosti tokom više vekova. Sve do
da kažemo, jedan propasti dekadencije Rimskog carstva i na kraju osvajanja Arabljana. Dakle, to bi bio muzej. Drugo, mi muzej vezujemo za izložbene aktivnosti. Recimo, izložba slika, kao izložba slika, pojavljivala se već negde krajem renesanse. Mislim, bilo je, u baroku je to svakako bilo prisutno. Znači, da neki kolekcionar, neko crkveno lice, napravi jedno javno prikazivanje određenih umetničkih dela kako bi se delovalo na širu publiku. Mm-hmm. To je imalo svoje razloge, nije to činjeno onako da se uzdiže kulturni nivo, nego da se izvrši određeni uticaj na populaciju, ali te uticaj bio blagotvoran, jer su oni bili u prilici da vide konkretno u baroknom periodu neka dela najboljih majstora, što u renesansi elitistički nastrojeno i nije bio slučaj. Ako pogledate renesansu, Botticelli, njegova remek dela se nalaze u prostorima koji apsolutno nisu bili za javnost. Michelangelo, Sixtinska kapela, pa da, ali privatna papska. Rafael Stance, privatna papska. I tako dalje. Znači, odjedno se to menja. A kabineti retkosti? Kabineti retkosti su takođe bili privatni, međutim, oni su bili za reprezentaciju. U stvari, šta su oni bile? Možemo da kažemo da je to bila neka preteča muzeja? Tako je. Ili ih je bilo još i ranije? Pa, najranije mi možemo da kažemo, kabineti retkosti nam pomažu da pojmimo šta u stvari na muzej hteo da bude. Jer ako je taj hram muza, jeli, odnosno muza, koji su pokrivali sve oblasti stvaralaštva, one su predstavili jedan totalitet kreacije, u nekom smislu. Mi imamo sliku tog totaliteta u jednoj egipatskoj grobnici. Ako pogledate egipatske grobnice, pogotovo u višeg slojeva, ovi siromašni ljudi su sahranjivani tek tako. Tako. Ko je mogao da se mumificira ovoliko ili onoliko? Međutim, faraoni su opremali svoje grobnice za život na onom svetu koji neće imati kraj. I u njih je stavljeno sve, to je neverovatna civilizacija i zato ona izaziva takvu fascinaciju, istovremeno blagu jezu zapravo, jer mi se suočamo s nekako kao sa druge planete. Kad pomislite da je tolika remek dela su stvorena, da budu odmah po stvaranju zauvek sahranjena. A šta je bilo? Niko više ne vidi. Šta su oni stavljali svojim faraonima da oni, nose na... Oni su stavljali sve. Na drugi sve što svet. Je faraonu bilo potrebno. Naravno nisu... Ali opet dela lepote. Dela opet... lepote, apsolutno. Znači vi imate kompletne svodove u lapis lazuliju sa zvezdani svod u grobnici. Mm. Zato što faraon neće biti napolju, pa da vidi više taj, ali on je dobio virtualni. Ručkove, večere, slikali su hranu, nisu ostavljali hranu u grobnicama, ali su zato tu bile prave kočije. Čak imamo i bide, s oproštenjem, znači za ženu faraonovu, nakit, mirišljava ulja, brod, pravi brod kojim se voze po rekama, znači to je u stvari bila jedna slika kompletnog života. I to je u stvari jedna, kako da kažem, jedna vrsta klice, ali nije ona mogla imati uticaj. A zašto? Zato što su to bile grobnice. Da. One su bile pljačkane, ali praktično su otkrivene mnogo... Bile su zatvorene za narod. Da, bile su zatvorene. Znači, one nisu mogle uticati. Ali je činjenica da je to jedan primer na koji način, u stvari, šta to treba da bude jedan muzej. Odnosno, kabineti retkosti su bili nešto slično tome, ali više ne u smislu podmirivanja životnih potreba za večiti život, nego u smislu sakupljanja svega na jednom mestu. Kad kažem svega, ja mislim bukvalno na sve. Naime, bližimo se onome priče o muzeju. Znači, kabinet retkosti jeste mikrokosmos. Znači, on treba da prikaže sliku, pošto je čovek mikrokosmos. Znači, u čoveku se nalazi u nekom obliku sve ono što postoji u makrokosmosu, u univerzumu. Ajde da se ograničimo na planetu Zemlju, koja u kabineti retkosti nastaju u vreme kada se svet odjednom proširio. Kada su, ne, jel? Tačno, kada su otkriveni novi svetovi, novi kontinenti, kada su se pojavile životinje, biljke, materijali, predmeti koji nisu mogli da budu, koji nisu bili u snovima ljudima. Odjedno. A zašto su ljudi pravili kabinete retkosti? Ko je to pravio? Neko ko je bio bogat? Pa, ili je pravio svaki čovek? Ne, nije pravio naravno svaki čovek, to je bilo ekskluzivna roba. Pravili su bogati ljudi različitih, da kažemo, staleža. Bilo je tu, znači, vladara, plemstva, zatim bilo je sveštenih lica koja su takođe to radila, a i bilo je i bogatih, ajde da kažemo, građana, trgovaca koji su voljeli da imaju te kolekcije u kojima će se nalaziti slika sveta u malom. Mi danas, kako da vam kažem, evo,
smo bili u Grodskoj u legatu profesora Aleksandra Kostića. Jel čega sve tu nema? Jel to jedan kabinet retkosti ili čudes? Čega sve nema? Od mamutove kosti do knjige, do arheologije. Novčići, rimski, tako dalje. E, ali šta to znači? To znači artifikalija i naturalija. Mm-hmm. To je bilo odnosno. Naturalija i artifikalija. Plodovi prirode. Šta je ono što je priroda stvorila? Bez obzira da li je mineral, da li je lobanja pećinskog medveda, ili je punjeni kazuar, kakvog je imao Rudolf II. Habsburški. Znači, on je nabavio kazuara iz Indonezije, prvi čovek koji je početkom, ili krajem 16. početkom 17. veka, nabavio kazuara preko Rotterdama. Holanđani su već išli do Indonezije, kazuari žive u Novoj Gvineji. A šta je to kazuar, neka ptica? Kazuar je ptica, ne letačica, ona debela, velika, ima 80 kg. Ona strašna ptica sa onim šlemom na glavi koji ima kandžu koju može da ubije čoveka. Dakle, to je jedna čudna ptica, kakva nije mogla da se zamisli da postoji, on je to nabavio. Naravno, kazuar je u Pragu umro prve zime, jer nije mogla da preživi hladan vazduh. Je li on nabavio da se preparira ta ne, ptica? Ne, on je želeo da ga ima, on je želeo da ga ima, on je želeo da žive životinje. Mu su išli tigrovi lavovi po Hradčanima slobodno. Naravno, tigrove je posle zatvorio, pošto su lovili slug. To je bio neki, da kažemo, statusni simbol, kao danas... Da, ali današnji statusni simboli su isprazni. Tako oni, oni su statusni simboli. Evo, ja imam to i to. Mislim, bilo je i toga, nije to danas samo. Bilo je toga u istoriji, bilo je... A to vas pitam, šta je bilo u... Ali ovo je bilo, ovo je bila želja da se na jednom mestu skupi sve ono što u stvari je kolekcionar sam. Dakle, ako je on skupio to, to i to, on je u stvari to. Predstavlja njegovu ličnost i njegove pasije. Danas bi rekli njegova zanimanja, evo njegov hobi ili tako, umanjili bismo to. Ljudi su onda to doživljavali na jedan mnogo dublji način. Pravili su kolekcije ne kao nekakvi fah kolekcionari koji bi ubili za redak novčić iz, ne znam, epohe tetrarhije. Nego su pravili to da bi onda pokazali šta je sve u stvari deo njihove ličnosti. Konkretno taj Rudolf, dešavalo se da mu dođe visoki gost iz inostranstva, papski zaslanik, nije važno, i da čeka u toj jednoj dvorani koja je prepuna tih punjenih životinja, nekih čudesnih minerala, nekih aparata, igračaka na navijanje, nabavljenih iz Kine, Kinezi su već onda pravili igračke, i tako dalje. Ali to zvuči kod Disneyland, neki on. I sad on tu sedi i čeka da dođe ludi car alhemičar, a cara nema, nervozan tog dana, jer on je bio čudljiv čovek. I komornik uđe i kaže, doviđenja, završene posete. Pa kaže, prijem, kako je za... A gde je car? Pa kaže, svuda oko vas. Znači, sve je to bio on. I u stvari, na taj način, to jeste bila jedna preteča muzeja, jer, iako nije bila otvorena javnosti... To sam htjela da vas pitam. Je li običan smrtnik mogao tu da dođe da prošle? Nije, ne. Jer to je bilo intimni portret kolekcionara. Pa kad su muzeji postali demokratski, pa, odnosno javna stvar? Naravno, uzgrad, da završim, samo s ovim kabineti retkosti, oni su se posle pretvorili u prave kabinete. Vi kad kažete kabinet, misli se na onaj predni sekreter. Da. Tajna. Znači, to su oni stolovi kao ormani sa Kunstschrank. Ranije se zvalo Wunderkammer, ili ti kao soba čuda, a onda se pretvorilo u Kunstschrank, znači umetnički orman, u kom imate fioke, ali recimo imate tajne pregrade i tako, pa se u jednoj nalaze, ne znam, biseri, u drugoj se nalaze korali, u trećoj se nalaze neke hemikalije. Tako da je u stvari se to smanjivalo i sabijalo i onda se u stvari na neki način i demokratizovalo u smislu što je sve veći broj ljudi sebi mogao da priušti pravljenje jedne takve kolekcije. E, a s druge strane, otvaranje prema javnosti ipak mora da se dovede u vezu sa Francuskom revolucijom. Mm-hmm. Najpre. Jel, i Luvrom kao, eto, dvorcem koji, na svu sreću, jakobinci, to jest revolucionari, nisu poharali i odmah krenuli da to negde prodaju i da valjaju i da imaju neku korist od toga, što bi se danas verovatno dogodilo. Mm. Ali su oni smatrali da je to što je tako kod kralja bilo zatvoreno i njegova privatna stvar, sada svojina francuskog naroda i da narod to treba da vidi. I ta ideja je bila, da kažemo, s jedne strane postoji to, a s druge strane imamo galerije kao nešto što se već pojavljivalo i neki umetnici su sami sebi, kao recimo ovaj Turner, engleski slikar, koji sebi napravio prodajnu galeriju svojih slika, ali tu mogu da izlaže i nešto drugo.
Dakle, ali muzej... A jesu li i, i u antičkoj Grčkoj imali one i pinakoteki, šta znam, oni su tu izlagali, jel? Tako je, da. Tako znači... je. Znači, bilo je tih ranih izlaga, ali da. Muzej, baš takva jedna kolekcija, koja se zatekla takva kako je i koja je bila... koja je... Pa, znate koji još imao kolekciju? Recimo, Rubens. Mm-hmm. Rubens je imao... Rubens je uopšte bio slikar koji... Prvi slikar koji žive na visokoj nozi. Njegov dvorac u Antwerpenu izgleda kao da je u pitanju neki princ. Ali zato što je Rubens bio portretista, on je išao po inostranstvu i, znate, kad vam krunisana glava ili papa pozira satima, mm-hmm. vi se opustite, pričate malo sa slikarom i on je u stvari bio diplomata, na kraju je dobio i titulu sera u Engleskoj. Znači, ko zna šta je sve on radio. Ali je poenta u tome da je on na tim putovanjima on je skupljao, recimo, antičke skulpture. I on je imao jednu svoju, u tom dvorcu u Antwerpenu, on je napravio čitav jedan oltar. Znači, mm-hmm. imate jedan oltar gde je to izloženo kao muzej. Svi koji su došli kod Rubensa, a ipak je bilo lakše doći kod njega u posetu nego ići kod francuskog kralja, su to mogli da vide i on bi se pohvalio i ispričao bi priču o, o tim predmetima. Hoću da kažem da, da, je, da su te vladarske kolekcije koje su u slučaju Luvra odjednom postale otvorene javnosti, takođe imale neku svoju zaokruženost. Ali kako se to posle pretvaralo u klasičnu muzejsku instituciju, onda se počela voditi drugačija politika i nastaje u začetku nešto što se danas... što je danas ozbiljna nauka, to je muzeologija. Muzeologija. E sad kad ste spomenuli Luvr, čitala sam neki članak, ne znam jeste za to znali. Meni je bila fantastično u toj nekoj novinskoj vesti skupljeno sve to, naš odnos prema muzejima. Došao je direktor Luvra pre par godina u Beograd i otišao u Muzej Srpske pravoslavne crkve. A vi ste mi baš rekli, kad smo pričali o ovom razgovoru, da želite posebno da... da ovaj, pričamo i o artefaktima iz tog muzeja koliko su važni. Ali čovjek kad je video, dakle, direktor Luvra, kad je video artefakte iz, iz tog muzeja, baš je ostao onako fasciniran i predložio Muzeju Srpske pravoslavne crkve da prave zajedno neke saradnje i izložbe, jer nije mogao da veruje kao šta, šta mi to imamo. I sad, ja razmišljam, evo ja mogu da priznam kao neko ko živi u ovom gradu, i posećuje muzeje, ja nikad nisam bila u Muzeju Srpske pravoslavne crkve. Hoću da kažem koliko malo nas, eto konkretno o tom muzeju zna. S druge strane, američki kustosi odneli te artefakte u Metropoliten, bila neka velika izložba vizantijske umetnosti, šta znam. Mnogo mi je, mnogo mi je dobar taj odnos prema našem vlastitom muzejskom nasleđu, koliko ga bagatelišemo, koliko ga onako olako doživljamo, ali prv kad odemo u beli svet, trčimo da vidimo sve to. E, svaki je slučaj, ne treba da generalizujemo. Mm-hmm. Znači, prvo, to što nešto ode u Metropolitan muzej ne mora dobro da se završi. Mm-hmm. A ovo se nije dobro završilo. Jel to da? Su bile veoma tendenciozne i pokvarene izložbe mm-hmm. u kojima je sve ono što je sa Kosova i Metohije napisano da je sa Kosova i Metohije, u kojoj Srbije nema na karti, znači ne mm-hmm. Srbije. Znači, koje to godine bilo? To su 90. sredina 90. Mi smo im to dali da se kao učestvuje na tim izložbama, međutim oni su to u stvari napravili jedan vrlo, vrlo podmukao mm-hmm. potez i ispod Gračanice, reprodukcije ili nekog predmeta koji je iz Kosova i Metohije piše iz Kosovu. Mm-hmm. A ono što je iz Srbije, to nema nigde. Mm-hmm. To je Jugoslavija. Da, da. To je Jugoslavija. Doduše, to je postojala tada država Jugoslavija. Ali to je Jugoslavija i a, pritom na karti. Znači, slovo B od Bugarske piše pored mesta gde je manastir Studenica. Toliko o toj izložbi. Prema tome, pitanje je da li je bilo pametno uopšte davati u takvim spoljno-političkim okolnostima takve stvari. Znači, dakle, i to je jedna vrlo zanimljiva teza koliko muzeji mogu da učestvuju u, ovaj, u diplomatiji, politici. Apsolutno. Pa vidimo šta se dešava na Kosovu, na koji način sa ovim našim tačno, tačno. Blagom. Prema tome, svude se politika uvukla. Ono što hoću da kažem, kažete, nisam bio nikad, Muzej Srpske pravoslavne crkve je bio vrlo neugledno smešten. On se nalazi na drugom spratu, patrijaršije, on je ulaz, pa idete hodnikom, portiru se javite, idete u muzej, a u muzej, aha, i onda... Sada je on ima jedan adekvatan prostor, ali... Isto je u Patrijaršiji. Ali sada je to ulaz onaj prema austrijskoj ambasadi. Znači je poseban ulaz, posebne prostorije, lepo urađen. Onako, skromno, ali znalački. I on ima zaista neke čarobne predmete, kao što je, ne znam, plaštanica kralja Milutina. Ali ja, pošto se bavim srednjim vekom, ja znam šta sve mi smo imali i znam šta sve imamo. Muzej Srpske pravoslavne crkve morao bi da bude veličine
pa, da ne kažem, Luvra, ali mora biti da bude veličine Narodnog muzeja u Beogradu i da bude ceo ispunjen artefakt, da mi nismo imali tragičnu istoriju kakvu jesmo. A šta ste mislili po time da smo, da smo imali? Gde je sve to? Pa to sve, pazite, to je sve otišlo na, na milion različitih načina razne strane sveta. Mnoge stvari su izgubljene za uvijek. Neke se nalaze, hvalim te Bože, po manastirskim riznicama. Mm-hmm. Znači, Dečanska riznica je izuzetna. Dečani su u opsednutom stanju i sad će neko reći, pa da li to pametno da bude tamo. Mnoge stvari su se, i kad je izbio rat, zatekle po muzejima, zavodimo zaštitu spomenika kulture. Dakle, da ne kažem šta su nam pokrali. I šta je, ono, bukvalno od strane, ne znam, Bugara, od strane Nemaca, i tako dalje. Dakle, mi, ja kad sam video, ne znam, Dušanov zakonik u, kao klinac, znači u Britanskom muzeju, bilo mi lepo, onda mi bilo strašno, pa zašto je to tamo? Pa i dalje tamo? Pa bio tamo, prema tome zašto ne bi bio, de, baš će Englezi da ga, da ga vrate. Znači, to je jedna tragedija, znači naša sudbina je tragična. S jedne strane, mi možemo da kažemo da ona ima svoju dobru stranu. Jeste, Muzej Srpske pravoslavne crkve je prelep, ima predragocenih stvari i užasno malo. Užasno malo. Mislim, mora se videti. Ali je to užasno malo kad znamo šta sve moglo biti i šta sve ima, ali nije tu. Niti može da se na taj način koncentriše. Sve je to posledica te tragične istorije. Da. Koja nam je do duše pomogla u kreativnom smislu. Jer vi, kada imate jednu istoriju u kontinuitetu, na kraju se ljudi naviknu, uzimaju zdravo za gotovo neke stvari i one im na kraju više ništa ne znači. Aha. Evo, nedavno, oni u Francuskoj ruše srednjovekovne crkve zato što smetaju da izgradnji tržnog centra. Ruše! I to na YouTube-u imate, plaču vernici ispred, ali vernika šaka, ovi ostali kažu, sta to, ta krntija tu stoji. Zato što niko nije rušio. Mislim, rušili su sami u vreme Francuske revolucije, koja već pokazuje kakav su odnos prema tome imali. Nama je stalno neko nešto rušio i pljačkao, što nas je na izvesen način nagnalo da ponovo stvaramo i da ostajemo pri svome. Ali je poenta u tome da mi ipak moramo imati muzeje koji su dostojni. Srpska pravoslavna crkva bila u lošem položaju u Titovoj Jugoslaviji, tu nema nikakve sumnje. Bila bi mnogo gorem da nisu postojale rimokatolička i islamska zajednica, pa onda bi svi morali da prolaze isto, pa onda je to tako se provukla. Ali taj muzej, crkva je bila siromašna, to nema nikakve sumnje. Ali ovo je sada jedan divan muzej koji je sa merom urađen i crkva ne može sada da zahteva od svih manastira da iz svojih riznica dovlači stvari da bi taj muzej bio ogroman i da bi svi na jednom mestu u Beogradu mogli to da vidi. Ali ima šta da se vidi. Postoji, na primjer, taj ploštanica Kralja Milutina na svetskom nivou kao jedan jedinstveni primjerak. Pa, ona jeste jedan od zaista malobrojnih primjeraka autentičnih plaštanica ili ti antiminsa iz vizantijskog razdoblja, odnosno našeg srednjovekovnog razdoblja. Jedan od retkih predmeta jeli, koji se vezuje za konkretno jednog vladara. Pazite, mi imamo, evo u Narodnom muzeju u Beogradu, ako uzmemo to, imamo ovde Plaštanicu Kralja Milutina, imamo u Narodnom muzeju u Beogradu tanjir cara Dušana. Jedan onako ulubljen, tužno je. Mislim da sam izumalo, šta? Tanjir cara Dušana. A tanjir, aha. I sad, to je dragocenost, neverovatna. Dobro. A s druge strane, je to tužno. Kada pomislimo da je Dušan imao ambicije da bude car i u Carigradu, verovatno. No, i prostirao se. Šta je sve on imao? Yes. I sad, na kraju sve se svelo na taj jedan tanjir koji je, eto, ostao. Ne znam, vernički prsten Kraljevića Radoslava koji je Dejan Medaković slučajno pronašao u jednoj antikvarnici u Švajcarskoj i otkupio ga. Jedva izborio pare od države za to, otkupio ga je zato što antikvar nije znao ko je taj tu što se pominje na grčkom taj Radoslav, da je znao da je to Kraljević, odnosno princ, naplatio bi ga mnogo skuplje. Znači to, prsten Stevana Prvovenčanog i tako dve, tri stvari i kraj. Zato plašt je kneza Lazara koji je sahranjen, baš onako monumentalno izgleda i dirljivo je zato što ga je knez Lazar nosio za života. Tako je, tako je. To su, znate, vi imate kolekcije u svetu gde su na stotine tih predmeta, oni samo biraju šta će da stave u vitrinu. A koliku odeću, ne znam, turskih sultana, od kojih su neki istorijske ličnosti svetskog formata, oni nisu prosto tu stavili, zato što dosta je
jedan turban i jedan kaftan, nije važno ili šta već, papuče i to je to. Ne možemo sada, kad bi sve njegove izložili, celu top kapi bi, na primjer, ne znam, od Sulejmana veličanstveno napunili. Tako da, u stvari, mi imamo eto, tu nesreću, a s druge strane, zato moramo to da cenimo. I Muzej Srpske pravoslavne crkve, znači, on ima, ima tu, kako da kažemo, ima tu moć, ima tu snagu, znači da se pred svakim predmetom na taj način treba zadržati duže. I isto važi i za srednjovekovnu zbirku Narodnom muzeju u Beogradu, da. Koja je, kada kažeš, aha, Narodni muzej u Beogradu, Srbija, srednji vek, znači samo dinastija Nemanjića traje 200 godina, pa onda još 100 godina Lazarević, Branković, ti nekako su napunili 3-4 sale, mršavo. Ali predragoceno. Predragoceno. Jer u stvari, ono što je glavno, još je na licu mesta i još je živ. Ali ovaj mobilijar je, nažalost, ono što čini muzejske eksponate, nažalost, takva nam je sudbina bila. Da, pa što dobro, a opet mi ovo malo gorko zvuči, a šta su vam negde svetli primjeri ove naše muzejske... Ne, ne, ja ne govorim da je muzejska aktivnost naše muzejske zbirke, da su tamni primjeri. Sve su to svetli primjeri u stvari. Pogotovo što je Muzej pravoslavne crkve, recimo, dobio taj novi izgled. Narodni muzej u Beogradu, koji ima uzgled nesrećno ime, pošto bi se mogo prevesti kao People's Museum, a ne kao nacionalni, pa da, nikako da se nazove onako kako treba, Srpski narodni muzej, mislim, ajde, ili Muzej srpskog naroda. A to mu je zapravo bio iz 19. veka, jel? Ne, ne, još tu postoji neka blokada, šta? Nemam pojma šta, iracionalno. Dakle, taj muzej, neko može da ga kritikuje s tačke gledišta koncepciju celine, ali to je što je, i to je taj kakav je, imamo i dragocen, ima nevjerovatnih remek dela iz svih mogućih perioda. A obnovljenje, eto, obnovljenje nekako lepo izgleda. I mnogi prostori, pošto sam bio u Kustosu Narodnom muzeju, uzgled budi rečeno, ovaj izlaz, odnosno svečano stepenište, kroz koje se izlazi iz muzeja, sad ne, ovaj COVID je to malo poremetio, to je bilo potpuno zakrčeno. Znači, tu su se provlačili neki ljudi dobri koji su radili u konzervatorskom ateljevu, znači slikari, konzervatori i ovi drugi za konzervaciju, ali tu niko nije prolazio, to je bilo zatrpano raznoraznim kršom. Pa kad je, recimo, vršena primopredaja zbirke za stranu umetnost, ja se sećam još u zbirke strane umetnosti, je bila nalazila se na gornjem spratu, posljednjem spratu Narodnog muzeja, kada je pre, ono, 60. Od vremena Laza Trifunovića, direktora. I tu je bio uvek, kad sam bio mali, gledao sam onog Arist Majolov, onaj ženski akt, veliku mermernu statuu. Međutim, postoji još jedna statua. Kai Nielsen, mislim da se zove autor danski, isto ležeći akt, i isto 2,5 metra velika skulptura. Kada je bilo primopredaja zbirke, neću da navodim imena, kome je predavao, ispostavilo se da te Nielsenove skulpture nema. Nema. Kako sad to? Nema skulpture 2,5 metra. I onda koleginica koja je preuzimala zbirku pogledala u karton. Videla fotografiju na kartonu. To je bila fotografija Majola. Znači, ista fotografija, iste skulpture nalazi da se dva različita kartona. Zato što je gola žena, mermer. Znači, već onda kada se pravila ta kartoteka, neko nije znao gde se nalazi, kada je lepio tu sliku ili iza meni, neko nije znao gde se nalazi skulptura 2,5 metra. Ispostavilo se da se ona nalazila ispod Titovih slika i postera starih koji su bili nagomilani na tom stepenu. I kada su sklanjali to konačno, ne pri ovoj obnovi, odjednom gle, eto ti skulpture. Hoću da kažem, dobro je da je Narodni muzej obnovljen, ne znamo šta će biti s onim koji... parama koje su otišle uludo na projekte njegove totalne rekonstrukcije, ali ovo kako je sada urađen, to je ipak reprezentativno na neki način, pogotovo mi se dopada dizajn boja zidova u nekim delovima, tako da i način na koji su neki eksponati izloženi je interesantan, mada ne agresivan i preterano savremen. Ali eto, znači, tu svetla tačka je, da smo uspeli to ipak nekako da uradimo. I tu trenucima, pošto kod nas nikad nisu povoljna vremena, znači, onda kada su bila povoljna? Svi govore o 60. godinama kada je Jugoslavija dobro radila, jel? Tada činjenica, vojni muzej početkom 60.
Napravo. Meni je vojni muzej genijalan. No, vojni muzej je znači početkom 60. posle, sve to isto vreme. Muzej savremene umetnosti je završen tada. Narodni muzej, valjda 65. 67. Laza Trifunović je bio direktor, a on čim je došao, on je rekao, svi idite kući, sada pišite svoje radove, a muzej će da se sredi. I on je napravio taj, u tom trenutku, jednu, ipak, dobru adaptaciju te zgrade, s izuzetkom što nije bilo teretnog lifta. Gde je onda posle toga su dolazile velike izložbe kao što su, ne znam, koptska umetnost, ne znam, majanska, aztečka, ono, 70. godina. Na kraju i ovaj zbirka Armana Hamera bila početkom 80. 81. druge, onog velikog kolekcionara, da su bila remek dela. Dakle, sve to je bilo u tom muzeju zato što je tih 60. godina se nekako ulagalo, posle toga je sve to stalo. I mi možemo da budemo srećni što sad imamo takve dva primera. Nažalost, Galerija Fresaka je pretvorena u konzervatorijski atelje, a ona je jedna od dve zgrade koje su imale muzejsku namenu kad su građene. Sve ostalo su adaptirane zgrade. To je ono što treba da znamo i zbog čega treba da budemo srećni i da se divimo ovome što imamo, a s druge strane da kažemo, dobro, ali ne možemo se time zadovoljiti. Znači, jedna je stvar ne biti zadovoljan, a druga je stvar istovremeno biti. Da, ne, jasno. Dakle, recimo, Galerija Fresaka koja je bila osnovana kao nezavisna institucija u kojoj su ljudi mogli da vide jedan na jedan freske kao da gledaju prave freske. Znači, najveći naši konzervatori i slikari su tamo radili kopije koje su bukvalno, tačno onako, sa sve oštećenjima, grafitima, imena luda, nalaze se svuda i to, ako je neko urezivao, iskopane oči, simonide. Iz naših manastira. Iz naših freskih manastira. Pazite, Srbija je nekad imala centar na Kosovo i Metohiji, povremeno je bio i niž Skoplje, prema Ohridu i tako dalje. Najbliži srednjovekovni manastiri su nam na sat i po od Beograda. Mislim, imamo mi ovde, ali oni, da kažemo, najreprezentativniji sa freskama, kao što je Studenica ili, ajde, Manasije malo bliže. Neki ljudi dođu u Beograd na dva dana, kako to da vide, nemaju kad idu. Ali u galeriji freska su to mogli da vide, a i sem toga, te kopije su putovale po svetu, pa su nas predstavili. A sada? To je bila sjajna zamišljena stvar. Međutim, onda je Galerija Fresaka polako zapadala. Tu su radili konzervatori nekoliko njih, vrhunskih slikara i tako dalje. Međutim, onda je to polako zapadalo u neku apatiju i ona se, ne znam tačno kada, mislim 70-ih, integrisala s Narodnim muzejem. Da. I odmah je postala siroča. Tu je Nada Komnenović neko vreme se borila pa je održavala status da su ljudi mislili da je Galerija Fresaka nezavisna institucija. Uopšte nije bila. A Narodni muzej je, kad su pogotovo došle godine krize, zavrtao pare tamo. I na kraju je radio samo jedan jedini konzervator koji više nije imao para ni da ide po terenu da konzervira, odnosno da kopira novo stanje fresaka. Jer freske se, nažalost, menjaju. I mi, Galerija Fresaka, pravljenjem tih kopija je istovremeno bila i jedna vrsta centra, arhivskog centra. Znači, vi sad znate kako izgledaju freske u manastiru Matejić koju je podigla Jelena Dušanova žena i Uroš Nemanjić, njegov sin, takozvani nejaki, jeli? Te freske su upropastili šiptarski teroristi u onoj pobuni u Makedoniji početkom 2000-ih godina. Napravili su štab, tamo su žvrljali, crtali i tako dalje. Sad su kopije koje se nalaze u Galeriji Fresaka glavni dokument. Razumem. Gde je to? Nema nigde. To je sad konzervatorski atelje. Zato što Narodni muzej rešio da mu je to zgodno da tu tako budu konzervatori blizu, u centru grada da radi. A hoćete da kažete da mi više te freske ne možemo da vidimo pa u muzeju Fresaka? Pa ne možemo da vidimo, naravno. Nije muzej Fresaka. To je deo Narodnog muzeja. Da, pardon, galerija, galerija znači, Fresaka. Znači, Narodni muzej, na primjer, odlično uradio što je obnovljen, mislim, i otvoren, ali je očajno uradio što je Galerija Fresaka upropašćena. Znači, ona više nema ona funkciju koju je imala za javnost. A pazite, kada su oni to uradili? Oni su to gurali i uradili su u trenutku kada je Beograd doživio turistički bum i kada su takozvani city break turisti počeli da dolaze. Dakle, mladi biznismeni iz Nemačke, Holandije, Švedske, gde će, i ko ima Beograd, super mesto, jeftino, zgodne žene i tako dalje, ali ajde da vidimo nešto, ima nešto tu, neki srednji vek, čuli smo da ima. Ima, ali na 200 km od Beograda. Aha, ovo ne može se vidjeti u Beogradu. I sad vi možete i početi u Narodni muzej. Oni će kažu, a lepo, lepo, Ploštanica, ko je taj kralj Milutin? Ne znam, muzej u crkvene umetnosti. Ali ako ode pa vide jedan na jedan uspenje Bogorodice iz Sopoćana, ili raspeće iz Studenice, ili mironosice na grobu Hristovom s belim anđelom iz Mileševe, oni će da se štogiraju da kažu, kovi Srbi su bili čudo.
E, to je sprečeno. A gde su sad te... One su nazvali u depo, uredno. U depou i, znači, on više nije otvore za javnost. Moj prijatelj Bojan Popović je jedan sjajan čovjek koji se požrtvovano borio, grčevito borio da se to nekako ne desi, pa se desilo, pa se sad bori da napravio je sjajnu arhivsku građu, pokušava da, znači, život će dati, ali on je u stvari nije, on direktor Galerije Freze kao nezavisne institucije. Jasno. A ona je, kako da kažem, muzej Vuka Dositeja je manji, skromni i on je deo Narodnog muzeja. Ali on je nekako lakše plivao u krajnjoj liniji, njegove potrebe su manje. Znate li koliko je depo Galerije Freze? Tamo se nalaze kopije, to su hiljade kvadratnih metara slika na platnu koju niko ne može da vidi. Neverovatno. Neverovatno. Hoću da kažem, eto, to je recimo nešto što mi se ne sviđa. A, na primjer, neke druge stvari mogu da mi se jako dopadaju. Način na koji su čak i neke zgrade koje su adaptirane za muzej, kao što radi istorijski muzej, na trgu Nikole Pašića, da, kako oni rade, kako oni priređuju izložbe, to je recimo nešto izuzetno. A što se tiče, na primjer, mnogo me ljudi je pitalo kad je čulo za temu ove našeg divana, njih je baš, na primjer, zanimalo da im kažemo, eto, šta je to od nekog nacionalnog, a opet svetskog blaga kulturne baštine, ono što nekako bi stvarno trebalo da vidimo. Da nas povedete malo u šetnju. Pa, da vam kažem, ako moramo početi onda od Narodnog muzeja u Beogradu. Nemojte da zaboravim da pomenem posle i etnografski muzej, ali... Jeste, vidite. Ali, da, Narodni muzej je... stara institucija i po svetskim standardima je stara, ako tako gledamo. Jes, 19. vek, da. Pa mislim, on je 50-ak godina mlađi od Louvre. Molim lepo. Dakle, kao institucija, naravno, kao kolekcija i kao ono kako on izgleda, on je vremenom rastao i imao vrlo neobičnu istoriju, menjao ime mnogo puta i tako dalje. Danas, znači kad uđemo u njega, ono što mi, e sad, znate da živimo u vreme u kome se priča i to se vode ozbiljne polemike, mislim, žučne polemike, o Vinčanskom pismu, o... To nisu polemike. Srbi narod najstariji. To su nagvaždanja da šarlatana i kvazi nauke, zar ne? Da, da vam kažem, to nema neku naučnu osnovu. Tako je. I mi, međutim, ali pazite, mi živimo u vreme u kome to kod nas još i skromno. Imate čitave nacionalne projekte koji su zasnovani na potpunim fantazijama i to u najbližem okruženju. Prema tome, mi treba da gledamo na sve to kao na nasleđe koje je na ovome tlu nastalo. Tako je. I ja lično verujem u jednu vrstu energije mesta, ali ne u nekom new age smislu. Jer pazite, naši su ktitori podizali manastire na prelepim mestima. Nisu rukovodili samo estetskim kriterijima, nego osjećanjem koje je lepota izazivala u njima i koja je bila povezana s njihovom verom. Dakle, ovo je bio centar starih kultura, od Vinčanske pa nadalje, Lepenski vir i tako dalje. Znači, sve to imamo i sve to na neki način naše. Mi smo baštinici svega toga, mi smo čuvari svega toga, nama je dato da tu sad živimo. Kad su Slovani došli, mislim, to uopšte nećemo da ulazimo u tu polemiku, meni je bitno kad se ko kao šta izjasni, znate, kad vidite glavu cara Konstantina, on je naš, a da li je on bio Srbin ili nije, to je potpuno... Ali to smo i baš i rekli... On se nikada tako nije izjasnio, znači nije bio, i kraj. A dobro, ali to je evropska kulturna baština je koja evropska, je, ali je naš. Ponikla, tako je, da, na ovom i mi, tlu. I mi imamo neke imamo recimo... Imamo Gaja Valerija, galerija... Imamo galerija u Zaječaru, koji je jedan fantastičan muzej. Znači, ljudi koji se bave rimskom umetnošću, i uopšte imamo entuzijasta i od Viminacijuma do Sirmijuma, ljude koji fantastično prezentuju ono što imaju, ali recimo u Zaječaru ima nekako remek dela, kao što je Galerijeva ove glava, i neki mozaici i reljefi, a imamo u Narodnom muzeju iz svih epoha. Dakle, da. Imamo prvo tu najmonumentalniju prvu monumentalnu skulpturu u nastalu Evropi, to je Lepenski vir. Nekoliko primeraka. Istini za volju. Kada sam radio u Narodnom muzeju 1993. i 1995. godine, koleginica koja je bila tada kustos šapnula mi na uvo, znaš, to su kopije. Ali to nije pisalo dobro. Sad, zanimljivo je. Neki muzeji imaju politiku da napišu kopija, a neki ne imaju, recimo u Bugarskoj sam svojevremeno tako viđao stvari za koje znam da mi je original, a tu stoji kao original. Dakle, Lepenski vir.
vinđanska kultura, znači i ona sjajna keramika, Kelti, Avari, čega sve nema, znači, ali grčka, helenizam, rimska zbirka izuzetna. Recimo ja kad sam bio kustos, meni su oduševljavale u toj rimskoj zbirci nekako stvari. Ljudi misle, kako da kažemo, da ta dela iz prošlosti su mrtva. Mm-hmm. Znači, da je živ eventualno naš odnos prema njima u smislu koliko će ona da pokrenu u nama neke estetske kriterijume. Ali, nedavno sam bio u prilici da idem sa studentima baš da obilazim ovaj atrium. I sad, dole, u uglu atriuma koji je posvećen rimskoj skulpturi, nalaze se dve neobične glave, prilično geometrizovane, onako po stilu, nije malo strožije nego što bi to bila mekana, lepa, ona potpuno klasična antika, kakvu su Rimljani kopirali od Grka. I imaju neobične kape. To su dva sveštenika iz Palmije. Ja sam rekao, e, sad ćete vidite sirijske migrante. Migrante iz Sirije, gde? U zbirci. Migranti iz Sirije u zbirci. Da! Dva sveštenika iz Palmije. Bogova, koji, znači, sa onom opremom, znamo da su, jer u Palmiri je sačuvano, ipak dosta toga nije ni ova islamska država uspela da uništi sve. Sve. Ali ima jako mnogo građe o toj Palmiri i ona je bila jedan prekrasan spomenik na otvorenom. Mislim da su Rusi nešto to uspeli da spasu i da ove se to sada obnavlja. Odakle oni u Singidunumu? Znači, odakle uopšte u Srbiji? Kako vi to objašnjavate kao istoričar umetnosti? Zato što je uvek bilo migranata iz Sirije. Da. Šta se desio? Evo, recimo, jedna takva glava pruža priliku za priču o tome kako su to bili migranti iz Sirije. Kad su stigli da dođu u Singidunum. To je fantastična priča o kraljici Palmiri. O kraljici Zenobi. Kraljica Zenobi koja je bila jedna, Kleopatra je za nju, da kažem, na neki način jednodimenzionalna ličnost, jer znamo kako je Kleopatra na koji način manipulisala i Cezarom i Markom Aurelijem, jedino nije mogla Oktavijanu. Već je bila u godinama, on bio mlad, ljut na nju, što je, eto, njegova sestra zbog nje propala, i devica u horoskopu. Dakle, nije naseo, pa znamo, za Avgust nije... Za Kleopatru da je devica u horoskopu? Ne, Avgust je bio. A, ja rekao Kleopatru. Nije pao na nju. A, tako da ona, i to je njoj odmah bilo jasno, zato se je ubila. Inače, da je mogla i njega bi zavrala... A šta je ona bila u horoskopu, da li ne znam, da. U svakom slučaju, Kleopatra je, znamo kako, ali Zenobija je umela i da ratuje, da jaše konja, bila je obrazovana, bila je, ona je pripremala u stvari tron za svoga maloletnog sina, pošto je ostala udovica, Valabata, i iskoristila jednu krizu u rimskom carstvu da se ocepi. I kraljevina Palmira, koja je bila na putu svile, koja je bila jedna jako, da kažemo... Kako se zvala današnja... kraljevina Palmira? Palmira, tako je. To je današnja Sirija. I u tom trenutku odcepio se i Galija privremeno od rimskog carstva. Goti iz Crnog mora prodiru prvi put gusari. Se pojavljuju posle 300 godina ulaze gusari i pljačkaju Atinu. Goti sa Krima. Znači, rasulo u rimskom carstvu. Persijska dinastija Sasanida se uzdiže, car Valerijan, prvi rimski car koji je zarobljen i odveden na persijski dvor i služio je kao klupica za penjanje na konja rimskog cara, ovoga persijskog cara. I kad je umro tamo od sramote, ovaj nije teo da ga proda, da ga vrati nazad sinu u Galijanu, dakle Valerijan je umro, onda su ga preparirali, obojili u crveno i tako je stajao pored prestola Šahinšaha Šapura prvoga. Znači, poniženje, katastrofa. I ko ona to koristi? Ocepi se. Međutim, sada Persija navali na nju. Pokuša da zlatom potkupi Šapura nezavisnost, Šapur prospe zlato u Eufrat. Imamo zlato, ne treba nam zlato, hoćemo pokornost. I Zenobija reši da se odupre i prva vojska koja je pobedila Persijance bili su Palmirani. I zaustavili ih i spasli Rim! Jer da su pregazili Palmiru, Persijanci bi nastavili dalje od rimskog carstva, barem ovog maloazijskog i grčkog dela, ne bi ostalo ništa. Kako je se Rim odužio? Tako što je car Aurelija rekao, e, hvala vam kad je došao prvi sposoban čovjek za duže vreme na 270. na vlast, e, hvala vam, a sad se vratite u okrilje rimskog carstva i plaćajte poreze. Zenobija nije htela, a Aurelija pokrenuo kampanju i uništio
Palmiransko kraljevstvo. Jedino što ga je Zenobija toliko šarmirala, da je nije bosu sa kanapom proveo kroz Rim i posle toga likvidirao, nego je doveo s počastima, poklonio je palatu u Rimu, ona se posle udala i čak i neki njen potomak kasnije postao rimski car zapadnog rimskog carstva. Znači, jedna neobična priča, ali... Te dve sačuvane glave... Te dve glave su, kada je Palmiransko carstvo Aurelijan uništio. Znači, između tu, negde pre 275. godine, i onda su Palmirani se rasuli po celom, da kažemo, tom delu, istočnom delu Mediterana, a neki su došli i na naš prostor, i tako da imamo palmiranske, i sad ljudi tu prolaze kao palmiranski sveštenik, dobro, u jednom Louvre. Pa ne razmišljamo. Ne, ali u jednom Louvre, u jednom takvom muzeju, to bi bilo u redu, naravno, Francuzi su išli svuda i pljačkali, kao i Englezi, ili sakupljali, da kažemo. Da, da, nešto su korektno, i otkupljivali, nešto je bilo, nešto su spasili, moramo da kažemo i to, inače bi propalo. Ali ako se kod nas nađe tako nešto, onda treba pitati se zašto je to tako. Mm. To je recimo, remek delo je jedna ona kopija Atene Partenos. Jedna od najboljih kopija. Mala, ali Rimljani su srećno volili te kopije. Tako da ona ima dosta detalja i mogla da posluži za rekonstrukciju kakva je napravljena u Tenesi. Imamo kompletnu rekonstrukciju Partenona sa Atenom Partenos. Pozlaćena. Znači, ova je, ova je u Narodnom muzeju. Jeste, Fidina. Samo mala, jeli, ali je to to. Kao što danas neko ovde pa kupi malu statu slobode pa donese kući. Ako ova prava nestane, znaćemo kako izgleda. Aha. Tu su naravno mitraički reljefi koji su zanimljivi, zato što je to bila jedna religija jako interesantna, koja se na Limesu, pogotovo kod nas, znači duž Dunava i duž Rajne, bile su ti mitreumi kao jedna religija koju su ispovedali uglavnom vojnici. Pa onda Konstantinova glava iz Niša, fantastičan portret jedan koji je... A je li on u Narodnom muzeju ili je u Nišu? On je u Narodnom muzeju. Narodnom muzeju. Opet, sad, nadam se, original. I tu je, dakle, jedan portret, i o njemu možete da se priča koliko god hoćete. To je zanimljivo, da je on, u stvari, niški portret. Jel, Konstantin je iz Niša, samo se čuva u Narodnom muzeju u Beogradu. Jedini, u stvari, koji je potpuno u dimenzijama pravoga Konstantina, ljudske. Jer, odatle je on. Ostali njegovi portreti su uglavnom bili kolosalni. Zatim, tu je i kameja Konstantinova pored i ljudi će proći pored nje, izgleda u obliku onog kao kad picu presečete na četiri dela. Nekada je to bio ceo krug od Sardoniksa koji je prikazivao Konstantinovoj triumfalnoj bici. To je super remek delo i mislim sad bi mogli da nabravimo koliko hoćemo. Odmah tu se nalazi jedan impresivni trezor sa debelim vratima u kome je rimski novac. Ja, videla sam. I ne samo rimski, svi novci koji su... Ali generalno taj trezor izgleda impozantno kad vi uopšte uđete u njega, ono je stvarno kao... I sad onda imate da pratite i naš novac posle, znači celu istoriju novca. Naše numizmatičke zbirke su izvanredne. I kustosi su uopšte, svi kustosi su nam vrh. Nema nikakve greške. Prema tome... S druge strane, rekli ste da biste izvojili onaj čuveni autoportret Katarine Ivanović. Ne, ja bih naravno izdvojio mnoge stvari sa našega i sa našeg srednjeg veka, ali one u jednom opštem pregledu padaju u zasenak nekih fresaka, nekih ikona koje se čuvaju u Hilandaru ili u Dečanima, ali kad krenemo recimo kasnije slikarstvo, meni je ona zanimljiva, Katarina Ivanović, zato što žena slikar, mislim danas bi naravno čovjek koristio termin slikarka, ali nije tako bilo uvek. Živjela je u muškom svetu. U krajnjoj liniji Nadežda Petrović je u jednom trenutku izjavila, neću da budem žena, hoću da budem slikar, jer to nekako nije išlo jedno s drugim, ona želela da bude slikar. Nije... A ovo je bila prva žena i akademik u nas, Katarina Ivanović. Katarina Ivanović je imala, da kažemo, sreću da je našla jednu dušu koja će joj platiti to školovanje, i ona je bila i veliki patriot, ali, pazite, nema žena, ima žena umetnica, razume se, kroz istoriju, mi znamo za Sofonisbu Anguissolu i Artemisiju Gentileschi u Italiji, ali to su bili retki slučajevi. Žene koje su upisale akademiju pojavljaju se u Francuskoj. I to su bile Elisabeth Vigée-le-Brun i Adelaide Labille-Guillard, zato što je ova Elizabeta bila favoritkinja Marije Antoanete, a Labille-Guillard cele ove serije tetaka i sestara od tetaka Luja XVI. Mrzale su se te dve struje. I one upišu akademiju. Ali šta su radile? Ceo život portret. Mislim, ova Vigée-le-Brun je radila i nešto drugo. Ali one nisu mogle da studiraju onu prvu kategoriju takozvanog istorijskog slikarstva. Isto to važi za Katarinu.
koja kad pogledamo njen autoportret koji je naslikala sa svega 24-5 godina, kad vidimo onog njenog grčkog vinogradara, kad pogledamo mrtve prirode, ona je u tehničkom savršenstvu, u osjećanju za slikarsku materiju, u preciznosti poteza, u osjećaju za boju. Ona prevazilazi na neki način Waldmillera, Amerlinga, austrijske profesore, najveće austrijske slikare tog vremena ili sličnog vremena, Biedermajera i tako dalje. Ali, kada slika Oslobođenje Beograda, naravno, godinama kasnije, ne u vreme kada Karađorđe to radi, taj slavni istorijski događaj, ona to radi na jedan potpuno amaterski način, s nepoznavanjem perspektive, proporcija, sfumata i tako. Zašto? Zato što nije išla na taj smer. Žene nisu mogle da idu na taj smer. Šta bi od nje bilo da je mogla da ide? A nisu mogle da idu zato što je on podrazumevao da se ide na akt. Časove akta. Gde vam stane, žena u to vreme? Gde vam stane, ne danas ove bakice penzionerke koje staju studentima da se spremi, nego dođe atleta, model, jer on treba da bude Leonida na Termopilama i mora da ima muskulaturi, sad stoji sad žena, sramota je, ne može žena da gleda golog muškarca. Jasno, to je bilo i muški prosto, svet, eto, da. Ali je Katarina Ivanović zaista neophodno videti, jer ona je jedan čudo. Pa, mislim, Konstantin Daner, recimo, isto tako iz tog ili sličnog perioda, sa autoportretom žene koji nije ni dovršio, znači on neke delove ostavlja, on toliko fokusira, kao kada gledate, znači on pokušava da nam predstavi Sofiju Deli, svoju suprugu, isto jedan veliki Srbin, isto jedan da je pričao srpski, znači, kao Katarina, koji fokusira, znači njeno lice je oštro, a ruke nije prste ni naslikao. Iako su oni tu, nisu negde skroz na periferiji slike, zato što u stvari on i posmatrača navodi da gleda samo u to prekrasno lice koje on gleda svoga celog života. Da. To prozračno, porcelansko, skoro na granici da se uplošite, da nije bolesna, koliko je bleda i nežna. Slomiće se. Slomiće se. Znači, onda imamo fantastične slikare, mislim, Đuru Jakšića koji je uvek uzbudljiv, ali recimo, da kažemo, najpoznatiji ljudima su Uroš Predić i Paja Ivanović, kao koji su u suštini predstavnici jednoga stila koji nije vodio dalje. Ako gledamo umetnost kroz neku vrstu evolucija, da nas se sve mora da gleda tako. Koji su predstavnici tog akademskog realizma. I sad imamo, dakle, ali to je bio u stvari neka vrsta mainstreama, zvanične umetnosti većine evropskih država tog vremena, takva vrsta slikarstva, koja je zapravo fotografski precizno. I interesantna je tu slika na majčinom grobu Uroša Predića, koja je bila i kao poster neko vreme nedavno, jedna jako potresna slika. Pazite kakva je priča s tom slikom. Slika je da se raspoče svako. A znate li šta se desilo sa njom? Krajem 92. ili 93. godine. Ja, lažirali su je, znam, da. Jedan francuski list, i to veliki, da, bio Figaro, ali mislim da je Le Monde ili tako, stavio je na naslovnu stranu i napisao da je to mali Bošnjak čijeg su roditelja ubili Srbi i koji leži na majčinom grobu, kao fotografiju. Dakle, oni su to objavili kao crno-belo, jel? Kao fotografiju. Kao fotografiju, zato što je Uroš Predić... Zato što je Uroš Predić perfektno to naslikao. Yes. I u manjoj rezoluciji, u crno-beloj reprodukciji, to deluje kao slika ulje na platnu iz 1885. Predstavlja se svim Francuzima kao dokumentarna ratna fotografija iz 1993. u propagandne svrhe, da bi se, jer tad su Francuzi bili najgorljivi, da se već onda bombardujemo, i tad su harali oni, Ivan Đurić i ostali, govorili, pljuvali protiv Srba i tražili da se to Milošević skine, ako treba, i silom. I šta se događa? Znači, jedna čista laž se predstavlja tako, pri čemu se na slici nalaze krstovi. Dakle, to dete je na grobu na kome je krst i svuda su okolo krstovi, a mali Bošnjak. Znači, sve je to moglo da prođe. Samim tim je bilo jasno da zapadna civilizacija je došao kraj i da sve ovo što nam se sad događa potpuno normalno i logično i gore smo zaslužili. Ne mislim mi Srbi. Mi Srbi smo dobijali kad nismo zaslužili,
ali oni koji se služe takvim lažima i čiji narod može da prihvati takve stvari. Znači, to je jedna slika koja ima sada i jednu dalju istoriju. Nije ona samo slika Uroša Predića koja govori o srpskim stradanjima u srpsko-turskim ratovima između 1876. 78. Ona ima novi život. Ona ima potpuno novi život, zahvaljujući zapadnim manipulatorima koji su ju udahnuli novi život. I sad ona predstavlja... I ona prolazi kao fotografije u jednom... Naravno, ona sada više ne prolazi. Ja sam imao priliku da... Ne, naravno. Imamo izvanrednog prijatelja Patrika Guisona, koji je novinar Figaroa i koji je ovde došao 94. i koji je postao prijatelj srpskog naroda, ali ne u nekom, da kažemo, jednom prosto romantičnom smislu, kao ovaj Guyon, ili kao Peter Handke, pesničkom, jednom iskonskom, nego objektivno, on je čovjek rekao, ne, čekajte, to uopšte nije tako kao što se priča. I on sistematski radi. A drugo, napisao istoriju Beograda, divan čovjek. I doveo je novinar Figaro. I ja kad sam ispričao, su rekli, nije Figaro, to je Le Monde. Ja istine za volju, ne sećam se koji je sad u času izbio. Ali je to tako. Eto, recimo, takvih ima priča za predmete iz Narodnog muzeja, ima nekih drugih. Imamo u stranoj zbirci, recimo, Renoara. Renoara u Kupačicu. Ima tu i možda interesantnijih slika. Ali Renoara Kupačica koja je bila ukradena, 96. mislim, ili 7. Ukradena slika. Znači, i takav je bio, nažalost, sistem obezbeđenja u Narodnom muzeju, mrtav ugao, da su lupeži uspeli da uđu i seku sliku iz rama i smotaju je kao novine i stave izađu s njom. I kako su našli? Mislim, inače, ako neko krade slike, da zna da se moraju okreti, da se moraju uviti i da vojni slov mora vam biti hvala, napolju. Baš vam hvala, gledalci vam ono. Znači, mora biti napolju, tako da kad slika ispuca, ispucat će ona, ali kad je vratite, to će se vratiti konzervatori. Znači, nemojte da uvijete na boja da bude na unutra, će se ispucati i podvući će se jedno pod drugo. A zašto im to govorite? A oni su je predstavili kao novine i onda je Kupačica bila kao da je bila u zatvoru. Znači, boja je otpala na onim mestima gde su... Naravno, impresionisti su slikali brzo. Mm-hmm. Oni su morali da slikaju brzo. I zatim je tehnika loša. Mm-hmm. Mislim, u Moneovu katedralu, ako jako dunete ruansku, oduvaćete boju. Znači, to je... A Jana Vanajka, možete i danas da gazite početak 15. veka i ništa biti neće. A kako su naši nesmišljeni Kupačicu? Pa ne, ja mislim da su se lopovi sami javili policiji. Naravno, naša policija to predstavila kao veliki uspeh. Ali, u suštini, da je to bila tipovana slika, ona, nju više nikad ne bismo videli. Jer pravi kolekcionari... I pravi lopovi, mislim, ozbiljni lopovi, da. Znate, pravi kolekcionari nemaju kolekcije koje možete da vidite. Jasno, nego 10 spratova ispod zemlje, tako. Samo on, ni prijatelj, ni rodina, kao zmajevi na zlatu. On je srećan, to je fantastično, Majerinko pisao u romanu Anđeo sa zapadnog prozora, jednu ludu kolekcionarku oružja, koja kaže, evo kaže, najviše mi je bitno što kaže, u svojoj vitrini, i samo ja, imam pristup jednom predmetu koji bi možda nekome spasao život. Ali kaže, ne, on je moj i ne spasava život. Znači, imamo mi umetnička dela koja bi mogla da spasu život, koja bi dala, u smislu, koja bi dala smisao nečijem životu. I ona su u takvim kolekcijama. Nije niko naručio Renoirovu Kupačicu, nego su lopovi išli na to, aha, no da, stalo stoji nešto to, godina, da. Gola žena, Francuz, dobit će se za to neke pare. Međutim, kada se sutradan pojavilo u novinama da slika košta 3 miliona dolara, shvatili su da ne mogu prodati i da je bolje da je vrate. Naravno, nije to tako predstavljeno, mislim, možda i nije bilo tako. Neko ih je, što kažu, odrukao i slika je vraćena, zahvaljujući nadčovečanskim naporima konzervirana, ali sa vrednošću koja je mnogo manja sada. I u suštini onda je povučena strana zbirka, zato što se ispostavilo da ni jedna slika nije osigurana. O, jasno, nije da. Ni sada, mislim. Ko će da osigura sliku? Pa šta vi radite? Pa nije, ali ko će da osigura? Pazite, mi nemamo te osiguravajuće društva koje mogu da osiguraju Mondrijana ili Van Goga, ili ne, odnosno ovoga, Picasso. To je jako teško. A ona strana koja bi ih osigurala na pravu vrednost traže određene uslove koje mi i dalje nemamo. Jer u suštini za to su potrebne ogromna sredstva. Mislim, naš muzej je sada sređen, on je sveže ofarban, podovi su ne škripe, klimatizacija je i tako dalje, to je ipak nešto je tu učinjeno da se učini, ali kad hoćete nešto da bude osigurano, da vredi 8 miliona dolara, ne znam koliko je tada bilo procenjen Picasso, onda se za to zahtevaju izvesni uslovi, tako da je u suštini
eto, sve to sada mnogo bolje i tako je krađa je nemoguća, ako je nemoguća, jeli, takva kakva je bila. Ali to, je, to su zanimljive priče. Za... Da, i sva sreća, pa lopovi ne gledaju ovakve ove emisije i podcaste da, da im date ovaj... Da vam kažem, sada je... Nadam se, ne, mada znate kako, možda nekoga inspirišemo da, da bude, ja kad sam... Kad ja bih pre da ih inspirišemo da, eto, da, da pogledaju još, još nešto, dugo, dugujete mi etnografski muzej, rekli ste da... da etnografski muzej, ja ću reći samo u celini. Dakle, a nećete da nam... Ne, ne, samo ću reći u celini, da je on jedan muzej koji je uvek imao jednu dozu klasičnog, ne, da ne kažem staromodnog tipa, ali on je jednostavno zgrada koja je, pošto je etnografski, potpuno je apsurdno da on bude... Do, modern. Modernizovan, tako da. Tako je, do kraja. Jer vi imate slučajeve muzeja koji se modernizuju neko od nas, koji se modernizuju tako da u suštini nema šta da vidite. Da. Prazan prostor, jedan eksponat i sad to tako. Kao da, prosa, ili kliknete, da pa onda jest. Da. Tako da etnografski je nešto što je apsolutno kao i vojni. Vojni, vojni stvarno zaslužuje da se renovira. Potpuno ali to su veliki muzeji, to su divni muzeji koji, koji su, ovaj, da kažemo, izuzetno... za nas važni, jer, jer posjeduju, pružaju nam jednu sliku, jednu celovitu sliku nečega. Yes. I to je ono što, što, je, što, je, što bih svakako istakao. E sad, ako mi kažete, ako me pitate na, na šta ste mislili sada na, konkretno, na neki, neko konkretno delo koje bi se negde moglo videti? E, pa da, zato što su mi ljudi da, šli, eto, na primer, meni je fascinantno otkriće, generalno mi je fascinantno otkriće Vojni muzej, nisam bila decenijama i odem i bila sam potpuno fascinirana kako bogatu kolekciju. Uvijek zamišljate Vojni muzej, sad su to, ne znam, 20. vek ili... To je od Kelta, Rimljana, pa nadalje. S druge strane, na primjer, ti kurioziteti tipa da mi imamo onu nemačku enigmu, jednu od pet u, u Evropi, imamo u Vojnom muzeju. Mislim, to su neke fascinantne stvari. E sad, zato ja vas pitam, na primjer, još tako nešto iz ovog naš... Jer imamo mi super muzeje. Evo sad se otvorio, na primjer, napokon, opet konak Kneza Miloša, opet su ga bili renovirali, nešto, sad je skoro otvoren. Ja njega lično volim, imate lepe ambijentalne celine tog života da. Srbije 19. veka. Ali eto, ili, na primjer, ako vam da nas provedete i kroz Srbiju, evo, hvala bar koroni što je ono Srbe poterala da putuju po Srbiji i stvarno otkrivaju naše... Što se tiče da. Srbije, stvarno ima izuzetno mnogo ovih zavičajnih muzeja na koji primer, su, koji su vredni mm-hmm. ili nekih muzeja lokalnih, ali da kažemo, nisu svi to kategorije zavičajni i druge. Recimo, pomenuo sam već muzej u Zaječaru, znači mm-hmm. zato što on ima predmet od neprocenljive vrednosti. Muzej u Kruševcu je izvan reda. Muzej, da, mislim, zaista. Zašto bih, njega bih istakao između ostalog, zato što meni je on bio, kad sam bio mali, fascinantan. Zašto u Kruševcu, dobro, Kruševac je bio prestonica knjeza Lazara. Tako je. I tamo se nalazi ona vanzemaljska Mitrićeva skulptura ispred Br, ali on se nalazi i na mestu gde je tu, i tvrđava i sve, znači, jedna je onako zgrada koja je istovremeno i reprezentativna, ali ima neku toplinu, nije onako zastrašujući kao recimo Istorijski muzej Srbije sa onom, onim pikovanim betonom. Izgleda ko KGB neki. Jeste, da, strašno. Da, da. E, ali, meni recimo tu, pored brojnih predmeta koji su stvarno imaju mnogo veću umetničku vrednost, fascinira maketa hrama kosovskim junacima Ivana Meštrovića. To je nešto što ljudi ne očekuju da, da će tamo vidjeti, samo oni koji znaju da je to tu i koji su već bili u tom muzeju, ali uvek me je ta, ta maketa fascinirala. Znači, i ona, ona nagonjena razmišljanja. Vi kad se tamo nađete, onda u stvari počinjete da prebirate po tom Meštroviću, koji je uzgred u Narodnom muzeju u Beogradu prisutan i kroz one karijatide. Yes. Dakle, on ne samo kroz neka pojedinačna ovaj, umetnička dela, ali yes. onda počnete razmišljati kako brojne, brojne stvari koje, koje su te uzimali zdravo za gotovo, jeli Meštrovićeve, kao posebna dela su se prvo samo studiji, detalji tog mega projekta koji je trebalo da bude izgrađen na polju Kosovu i koji predstavlja kombinaciju ne znam čega, egipatskog hrama i nekih projekata kako je imao takozvani francuski vizionarski neoklasicizam. To su bili
Ledu i Bule, ludi arhitekti, potpuno, od kojih je ovaj Bule uglavnom pravio projekte za koje je znao da ne mogu da se realizuju, kao, ne znam, Kenota, Fisaku, Njutnu i tako dalje, neke megalomanske stvari, ali sve to znao Meštrović, znači on je napravio jednu neverovatnu stvar koja možda sva sreća nikada nije napravljena, jer pomalo podsjeća na onu takozvanu srpsku vedantu, kako je planirao za veliko ratno ostrovo Milić od Mačva, da napravi jednu ćele kulu visoku pola kilometra, koja će se uzdizati, koja će biti zlobanje svih Srba koji su ikad poginuli za slobodu i tako dalje. Znači, jedan takav projekat. Ali eto, recimo, muzej u Kruševcu inače po svemu interesantan, ali ta stvar je tu posebno dragocena. Onda imamo, mislim, naravno, Novi Sad kao centar ima nekoliko izuzetnih muzeja. Dakle, imamo i Galeriju Matice Srpske, Muzej Vojvodine, onda ovaj Beljanski galeriju. Ali, ja sad, tu prosto je teško istaći jedno delo zbog koga bi vredilo otići u tako veliki muzej. Ne jedno delo, ili da ali vam je... Ali recimo, vredi sada ovo nešto drugo pomenuti, princip, a to je da vredi otići u, na primer, Sombor, da biste videli galeriju Konovića. Da. Znači, to je, mi imamo tako lepe zbirke u nekim muzejima da ne kaže, e sad, idi vidi Konstantinovu glavu. Ne, nego idi svašta. Ili, tako je. Ali ako kažete, da tražite motiv da odete u neki grad, to može da bude, recimo, galerija Save Šumanovića u Šidu. Da. Koja je izuzetna. I sad tako možete da gledate da li ćete ići u, ne znam, Valjevo ili Požarevac ili ovamo. Mene je lično fascinirao Narodni muzej Kikinde, ja uopšte nisam imala predstavu da je taj muzej tako ozbiljno koncipiran. To otvara jednu bolnu tačku. Da? On je naravno moderno koncipiran, izvanredan, ali naravno najveća zvezda tog muzeja... A Kika mislite? Je Kika. I što je u redu, jel? Ona je najveći eksponat, jedan od najvećih eksponata u Srbiji uopšte u svim kategorijama. Ne znam da li ima išta veće u jednom muzeju od Kike. Dakle, skoro 4 metra ovaj stepski mamut Trogonteri, jedna onako vrsta kompletnih kostura, nema. Znači, Kika je najkompletniji od kostura te vrste mamuta. Znači, to nije onaj dlakavi mamut iz Ice Age-a. Da, onaj koji je prethodno živeo i koji je imao verovatno isto neku dlaku, ali ne takvu. I, znači, Kika je tamo. Tu je, ja sam inače prisustvovao raptu koji se vodi oko Kike, jer je Narodni muzej u Beogradu tražio da se Kika donese, pa da se tu 3D skenira, pa da se onda prave odlivci koji će se prodavati po svetu. Znači, jer ove odlivci preistorijskih životinja su jako skupi. Jer, recimo, ovaj sjajni muzej, prirodnički centar u Svilajncu je nabavio takve odlivke dinosaurusa. Šta kažete? Samo da možemo da završimo Kike. Znači, da kažemo sledeće. Imamo sad tu strašnu trijadu. Znači, plus, minus, plus. Kika plus, nisu dali. Plašili su se, neće da nam je vrate. Možda su i opravdano se plašili da neće da je vrate, ne znam. Pa Boga mu isto su zemlji. Ali, eto, napravljen je odlivak, samo ne tako kao što su oni mislili da će sad to tako da se uradi. No, eto, Kika je, odlivak je u dvorištu. Ja mislim, nije original. Ali original je gore. Ali original znači, je gore. Znači, vi imate repliku Kike u dvorištu u Atriumu, da? Tako je, imamo i repliku originala, takav kakav je demontiran u Svilajncu. E sad, kad smo već kod mamuta, da se ne držimo samo na umetnosti, Prirodnjački muzej, Beograd imao jako, i Srbije su imali jako veliku nesreću. Da. Ono što sam ja govorio ovaj, za to da je Srpska crkva još i dobro prošla. Pazite, sve to kao prestonica, lepo, gradi se savezno izvršno veće, ili Palata Srbija, reprezentativne zgrade, mnogo je profitirao Beograd od toga što je bio prestonica Jugoslavije, ali kad pogledamo, Muzej grada Beograda nije dobio svoju zgradu. Istorijski muzej Srbije nije dobio svoju zgradu. Prirodnički muzej Srbije je sramno smešten bio. I on je jadan grcao. Imao je nekakav podrumski izložbeni stalni prostor koji na kraju prodrala voda. Vrhunske stručnjake, fantastičnu zbirku. Znači, šta se oni ne mogu tamo da sastave od tih preistorijskih životinja? Ali nismo videli ništa sem na galeriji, u galeriji na to je dodeljeno kao neka vrsta sirotinje, milostinje sirotinji, jer to je bio muzej šumarstva i lova. Privatna zbirka nekakvih trofeja gde ste mogli da gledate kožu od lava i nekakve ptice i oružje i cvrkut ptica se čuo sve vreme. Zanimljiv muzej. Ali da to bude galerija prirodničkog muzeja,
koji ima u takve depoje. A mene duša boli zato što kad odemo bilo gde u svet, ubedljivo su najimpresivniji, pa čak i komšije u Hrvatskoj, najimpresivniji su ti prirodnjački muzeji. Tako je. To je... On mora da ima taj neki, da kažemo, reprezentativni deo, da bi oni mogli da sastave par nekih pećinskih, ne znam, lavova, mamuta i takvih stvari, i koje će onda da nose vizuelno, kao što ova Kika u muzeju Kikindi, koji naravno ima zbirku svega ostalog. Da. Ali kad uđete i vidite u dvorištu tog mamuta, vi ste odmah impresionirani i sve posle vam je, osokoli vam, podigne se duh. Apropo Svilajnca, naravno, neko će da kaže, mi smo jedan narod koji strašno voli da pljuje po sebi. I to je, razume se, je posledica takođe jedne antisrpske politike koja se ovde u Jugoslaviji vodila i koja je kominternomska, mislim, to je ono, samo velikosrpski nacionalizam i šovinizam da se ne pojavljuje i onda se tu uvuklo u taj građanski mentalitet da kao, ni ne treba se, kao, mi smo najgori. Ne znam, brat, Nadežda Petrović bila veliki patriota, njen brat Rasko je rekao, mi moramo naučiti evropski govoriti. I to mi moramo naučiti evropski govoriti. Pa mi smo imali među prvima fotoaparat, film, bioskopsku salu, pa možda ti si u opoziciji prema ovom orientalnom nasljeđu koje nas je vekovima prosto... To orientalno nasljeđe nije toliko negativno koliko mi mislimo. I sada se to će se tek pokazati. Ali mi nismo zapad, mi nismo ni orient, mi smo jedno i drugo. Mi treba u stvari, mi pogledajte našu umetnost i u srednjem veku, čega sve tu ima. Ali da se mi vratimo na ovo, znači to pljuvanje po sebi je loše. I mi, na primjer, imamo odličan muzej, Cepter muzej. E, tako je. Cepter muzej, koji su drvljeni kamenje. To nisu reprezentativni uzorci, to nije ovako to neka. Ali taj Cepter muzej je otvorio privatnik, koji pre svega ima pravo da radi šta hoće. Odnosno, privatna lica. Drugo, poklonili su muzej Beogradu na neki način. To jeste njihov muzej, ali u tom trenutku muzej Sarajevo nutnosti ne radi. Radio, Narodni muzej u Beogradu ne radi. Znači, šta? A da neko pita, a zašto ne radi? Pa u rekonstrukciji, pa u restauraciji, pa kad će to da bude gotovo? Cepter otvorio vrata i imate sve. E sad, nisu oni ni mogli da kupe, možda su oni hteli da kupe nešto drugo, ali ukazujem se to i to deo tog i tog autora, ali vi možete da uzmete, ja sam mogu da upovedem studente, i da im prikažem kompletan razvoj jugoslovenskog slikarstva 20. veka. U jednoj staromodna postavka, nisu reprezentativni, nisu prave dela. Znači, i to pritom preporučujete. No, da preporučujete. Obavezna literatura, pritom je lep ambijent, stručni ljudi, pristojna usluga, da kažemo, odnosno, ovaj, obezbeđenje, kustoskinje, devojke koje se tamo nalaze. Uđete i zaboravite na sve, sva zla ovoga sveta. Možda to jeste poenta ovaj odlaska u muzej, to jeste poenta odlaska u muzej, jer, kažem, lepota, kako kaže Dostojevski, spasiti svet, ona ga spasava, neće ga spasiti negde u budućnosti. Ona spasava svačiji život. I vi kad uđete u muzej u kome možete tako da se osjetite, to je divno. Naravno, problem je ovaj, što ja sam svoje vremeno tako sedeo u galeriji ogledala u Versaju 83. Seo sam na stolicu, nije bila baš ona stolica iz vremena Oluje 14. ali je bila jedna za goste koja je bila u tom stilu i gledao pola sata u onoj jezero, onaj park Versaja i ništa nisam mislio, samo sam tako gledao. I znate što je zanimljivo? To je bio neki utorak prepodne. Nikog nije bilo. Pola sata, niko mi nije prošao između mene i tog pogleda. Ravno nemoguće. Danas! Ona, slušajte, kažu, nastavite dalje, da se krećete, zadržavate kolonu, napravljeni su koridori, to su kilometarski radovi, to je danas, nije više danas. Sad, verovatno, samo može Bill Gates da ode u taj. Bill Gates će ga postaviti bez problema. Dakle, nekom je dosadilo da čeka u redu. I zato je sve to zatvorio, ceo svet, a on će hoće da se šeta na te nane. No, da se vratimo mi tome. Muzej u Svilajncu, ja ne znam da li je neko prirodnjački centar Svilajnac kritikovao, ali je činjenica da je to urađeno po svim svetskim standardima, jel, ćemo po svetskim standardima, ne, po evropskim, ovo je po svetskim. Znači, kao neki američki, jer u Americi vi imate onaj prirodnjački muzej u Njujorku, u Njujorku, i nekoliko tih velikih muzeja, ne znam, pri univerzitetima, ili Field muzej u Chicago, Smithsonian i tako dalje, da možete vidjeti te dinosauruse, ali postoje i brojni koji su vezani za lokalitete gde se oni kopaju, a oni se ne kopaju u Njujorku, nego se kopaju u Wyomingu,
u, ne znam, Juti, u Montani. Nema Montana, nema ništa nesrećna Montana, ali ima Lens Creek, Hell Creek i te neke formacije. I sad onda oni su napravili Museum of the Rockies. Napravili su te muzeje koji usred Nedođije su atraktivni. A oni usred Nedođije, nego se nalazi u Svilajncu. Tipa Krapinski pračovjek, to da. Je fascinantan jedan muzej, to u Hrvatskoj, to je lokalitet Krapina, da. Neandertalca, ali tako? Je, ali su mi male zemlje, znači nije vama teško da skoknete do Lepenskog vira koji je napravljen na mesto da bio Lepenski vir, doduše malo gore. Je li istina da je to, je li istina da je to najveći arheološki muzej na otvorenom u Evropi, jel možemo to da kažem? Pa, ne znam. To sam negde pročitala, da. Ne znam, slušajte, imate, ja ne znam šta se vodi kao muzej, možda. Mm. Zavisi od toga kako nazivate neku instituciju. Vi imate Rimske forum, mislim, i takve stvari koje su, mislim, imate prostore koji su veći, ali ovaj kao... Da, imate Akropolji, da, da. Da, znači, mi sad ne znamo kako to možemo da nazovemo muzej, ali ovo jeste jedna najveća muzejska sala, možda, koja je izgrađena i da pokriva... Kompletna pa, muzejska sala, da ceo taj lokalitet zapravo upravo pod drži. Vodom je. Tako je, da. On je arhitektonski prekrasan, jest. Leži na divnom mestu i odlična je prezentacija, dobro funkcioniše sve to. I jedino što je to malo podaleko, ali ne mari, jer on je u stvari smešten tamo gde je i bio, malo više, i vi u stvari gledate taj lokalitet i vidite kroz to staklo ambijent u kome se nalazio čovek koji je te stvari radio. I to je jedno fantastično iskustvo. I ja sam jako radio, što kad god sam bio tamo, vidio sam mnogo grupa školske dece koje idu to da vide. To je nešto što je mnogo lepo. I što je rekao Dragoslav Srejević, meni je to baš da je to zapravo prva ljudska glava u prirodnoj veličini ili u nadprirodno izvajana, odnosno prva portretna skulptura u istoriji umetnosti uopšte. Toga mi prosto nismo svesni. Tu su se dešavale ipak neke stvari prvi put u istoriji civilizacije. Da, mislim u istoriji, pa da, praktično civilizacija, ako ćemo na tu monumentalnu skulpturu i insistiranje na licu. Kako god da je stilizovano. On je riborik i da, u umetnosti ove stariji, paleolite i tako dalje, znači preistorije, najčešće lica i nema. Nema. Da. A za to je postojalo sigurno određeni religiozni razlog. I zbog toga bi bilo zanimljivo znati šta te figure predstavljaju, ali mi u stvari ne znamo, mislim, i to je ono što, to je recimo jedna stvar koju treba raditi u muzeju. Treba otići i pitati se, zapitati se pred nečim. Ne očekivati da vam se da odgovor, nego probati razmišljati i na svoj način. U krajnjoj liniji, ne smemo da projektujemo današnji mentalitet i današnjeg čoveka u prošlost. Mislim, to je zabluda koja dugo traje. Mislim da je John Locke rekao pre, koliko mu to dođe, skoro 300 godina, čovek je svuda uvek bio isti. Nema ništa pogrešnije od takve konstatacije. Naravno da jeste u nečemu. U nečemu jeste. Ali u mnogim stvarima nije, jer dela govore da nije bio. Dela kao što je Akropolj, kakvi danas nema. Ili dela kao što je, ne znam, čupanje srca, čega možda i ima. Kao što su Acteci radili. Dakle, hoću da kažem, to je ta najstarija skulptura ostaje najveća zagonetka. Yes. Kao što mi ne znamo ni pećinsko slikarstvo čemu je služilo. I onda treba da se zapitamo, a da li mi na pravi način pristupamo i delima koje su nam bliža u prošlost? Da li ćemo mi jedno delo ne upotrebljavati ili zloupotrebljavati, nego videti onako kako je to autor želeo da vidimo. I šta je bila njegova namera kada je to pravio. I to je ono što mislim da čini jednu od najznačajnijih stvari kad su naše muzeje u pitanju. Dakle, da, kada se nađemo pred jednim remek delom, bio to mamut, stepski, ili glava cara Konstantina, ili neka prsten Kraljevića, Radoslava Nemanjića, dakle da se zapitamo koja je svrha svega toga. Jer plašim se da su danas ljudi potpuno počeli da žive na način kao da čitav
svemir nema nikakav cilj. A samim tim ni čovekov život nikakvu svrhu. Pa ja mislim da je ovo dobar ovaj domaći zadatak, profesore, za naše gledalište, pa... Pa, zadatak, da li zadatak, da li neka vrsta podstreka. Na to se je mislilo. Jer, znate šta, odlazit će u muzej, vi na neki način idete i kritički. Muzeji će bolje raditi što se u njih više ide. Tako. Jer će biti više reakcija. To je ono što je, zašto je umetnost toliko propala? Mislim, ja to sad, kao istorično umetnosti kažem, zašto ima toliko smeća u njoj, pogotovo u 20. veku. Zato što su ljudi počeli na veštački način da se odnose prema njoj. Kada se izvodila nova opera, nije važno, Mozartova, Don Giovanni, ljudi su išli sa paradajzima i jajima na tu operu. Ako ne valja, leti prema njima sve. Danas odete i kao da ste odlični na službu Božiju, slušate nešto što u stvari vrlo često ništavno, ali je to... Glupo vam je da izađete, da napustite sramota, projekciju. Možda ne razumete, a ima i toga, se radi, pa kao eto i drugo, mislim, odavati priznanje mediokritetu je jako zgodno na podsvesnom nivou, jer onda sopstveni osjećanje sopstvenog odsustva dara, koje je možda potpuno lažno, možda je baš naprotiv čovjek pun darova, ali pošto misli da nije, onda će, lakše mu je kada vidi ništavnost na jednom uglednom mestu i da pljeska za jedno delo koje je ružno, na primjer, ili loše, loše izvođenje. Znači, ja sam na toliko koncerta bio koji su bili loše izvođenje, mada danas dobri smo, bolje nego što je bilo, ali su ljudi ipak pljeskali, jer kao eto, e to je to. Znači, ne, idemo u muzej da gledamo i da kažemo, ovo je, šta će ovo tu, na primjer. Ili da kažemo, zašto ste ovo ovako stavili, ili mala su slova, ništa ne vidimo. Razumete, ima, stvarno, moram da kažem, neću sad da imenujem, ali ima muzeje u kojima su legende male. Ili su otkucane pisaće mašinom u 21. veku, pa su, je vetar dunuo, imate i obrnut slučaj, imate da je savršeno dizajnirana, ali je ispod natpisa legende provučena slika, onako, izbledela. Kao da bude super, da bude savremeno, ali ta slika je učinila da ne možete da pročitate, jer je ona kontrastna, znači sad bi se ova morala da bude negde crna, negde bela, da bi mogla da pročitate šta je to. Znači, neko je hteo baš da bude mnogo se trudio, i cool, a na kraju je ispalo nefunkcionalno, znači, ali dobro, sve su to stvari koje nikad nijedna civilizacija nije bila savršena. Sve se to menja u letu, ali poenta je u tome da svako može da je menja. Odnosno, da svako treba da se pita i da kaže, ako se ne žali, ako ne kaže, dajte malo više svetla ovde. Pa to, vlada se opšti konformizam. Što bi rekao Krleža, u rulji smrdi, ali je toplo. Prosto, lakše nam je kad smo, konformizam i inertnost, a negde i, ne znam, jel neznanje, ali ne treba nam mnogo ni znanje za ovo, negde... Prosto se, eto, prepustimo lepoti i da uživamo. Nije bitno šta kritičari kažu, jel? Da. Ništa, ja se nadam, dragi gledaoče, da ste u ovoj noćnoj šetnji bar pokupili neke alatke za otkrivanje našeg muzejskog blaga. Profesore, jel imamo neki domaći zadatak do sledećeg puta kad se vidimo? Pa, ne bi bilo loše da svako razmisli o tome... dve stvari. Prvo, da li je nekada bio u muzeju i video neko delo koje mu je promenilo bitno život, što se mi je dogodilo, i šta je ono što bi volio da ima kod kuće, a da ne ukrade? To, ali iskreno da sebi prizna. I da onda pokuša da objasni zašto mu je, pod jedan, to delo promenilo život, i pod dva, pošto to ne mora biti isto delo, zašto bi volio da ima baš to na svom zidu, polici... Da ima ili da nema? Da ima. Aha. Zašto bi volao da ima? Znači, kažem, pod uslovom da ne ukrade, ali da ima. E, volao bi da imam, od svih ovih slika, volao bi da imam ovu ja na zidu. I onda, ali nije to dovoljno. Morate da odgovorite na pitanje samim sebi, zašto?
Zato što ili, je... Ili, za, video sam ovu, kad se setim u onom zelu, video sam to i to. To je na mene ostavio strašno. A zašto? Znači, to je pitanje. Evo, to je domaći zadatak. Meni. Sjajno. Ja bih tako postavio. Kant je baš, a s druge strane, baš govorio da je suština onog estetskog, bezinteresno dopadanje. Meni, se, meni je nešto samo lepo i dovoljno mi je da gledam i ne moram da imam ovu sliku. Ali... Ne, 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 ne moram, ali recimo, ja kažem, ali pošto to je jedno prirodno svojstvo, da, da, čovjek razumem. Bi trebalo da kaže, ovo bih volao, zato što bih volao da je gledam, ne da je imam, nego da, da imam tu stalno da je gledam, da mogu da je gledam, znači ja, ja bih volao da mogu da živim u muzeju, ja sam neki put imao osjećaj da bih volao da, da živim u muzeju. Kom? Uf, sad, ne, ja ne u celom muzeju, znači, sad je to malo indiskretno pitanje. Zašto? Pa, zato što... Ajde da sam pitala nešto drugo, zašto je diskretno pitanje u kom muzeju ste želeli da živite? Pa, da vam kažem, ja... sad ću da vam kažem iskreno, moram reći, ja sam u stvari živeo muzej. Radio sam u Narodnom muzeju u Beogradu. I volao sam da šetam tim muzejom ponedeljak, kada je zatvoren i kada je... Znači, mogu sam ladno sebe da zamislim da živim u tom muzeju i pritom neke delove muzeja ne bih ni posjećivao. Dakle, to je recimo zanimljivo. Onda, Prirodnjački muzej u Beču mi je bio mesto gde bih voleo da mogu da se tako šeta, da živim prosto. U vitrini, ako treba da budem sa našim rođacima primatima ovako preko dana, da stojim ovako, a onda noću da, da se krećem. Uostalo, nije džaba ono noć u muzeju. E, baš mi sve da. Vreme, Ben Stiller, ono noć u muzeju, to je potpuno ovaj... Da, recimo, da, ali to ne bih, ne bih recimo, mogo da budem u muzeju koji ima previše lica. Recimo, ima sala, da, sala, vezite... Ali majmuna i, ovaj, i primata, to je u redu. No, da, to je u redu, ali vidite, recimo, ovaj, ima sala u Nacionalnoj galeriji u Londonu, ima nekih sala koje su isključivo bile, pa bile, sad verovatno ima dve slike sa nekim svetlom i ostalo ništa, sa portretima. I portretima. I po, to je zastrašujuće. Znači, kao da ste se našli na nekom strašnom sudu od svih tih ličnosti od kojih su neke bile i negativne. A i neki slikari su ih negativno doživljavali i predstavljali, čak i kad su ih lepo predstavljali. I onda je to malo zgusnuto suviše. A ovako kad su različite vrste umetničkih dela, tu bi se dalo, dalo živeti. Ništa. Ja predlažem da, ovaj, da, na, da naš gledalac počne da radi svoj domaći, svoja dva domaća zadatka i ima neko vreme pa da se vidimo sledeći put i nek nam pišu šta su da, uradili. Da, to mislim je, da to je dali zanimljiv, dobre... izbor. Yes. Zanimljiv izbor. Mislim da ste im dali dobre alatke. Da, i na neki način čovjek te svoje snove može i da ostvari. Znači, čak i kada, u krajnjoj liniji, eto, ako nekome se dopada glava cara Konstantina, može da kupi lepu kopiju, mislim, lepu reprodukciju. A neko možda može da živi u muzeju, ako sanja o tom. Pa, ako je mogao fantom da živi u operi, ko zna šta u muzeju imam. Ništa, ovaj, dragi gledaoče, hvala, otkrivamo i dalje beogradske i srpske muzeje i vidimo se nekom... novom prigodom. Hvala vam najlepše. Hvala vama na pozivu, gostoprimstvu i eto, valjda je bilo konstruktivno.